Odbornici su većinom glasova usvojili odluku o izboru članova verifikacionog odbora kao i izveštaj Gradske izborne komisije grada Zaječara o dodeli mandata odbornika po prestanku mandata odborniku Skupštine grada Zaječara pre isteka vremena na koji je izabran. Najveću polemiku izazvale su odluka o komunalnom redu na teritoriji grada Zaječara, kao i odluka o izmenama i dopunama odluke o rasporedu radnog vremena obavljanja trgovinske, ugostiteljske i zanatske delatnosti. U predlogu odluke stoji da izuzetno kada se proglasi vanredna situacija na teritoriji grada Zaječara ili kada su drugim aktom nadležnog organa za sprečavanje širenja zarazne bolesti, primenjuje se radno vreme pomenutih objekata koje odredi štab za vanredne situacije. Odbornik Demokratske stranke Miloš Stojadinović postavio je pitanje zašto Skupština sada donosi ovu odluku kada to nije bio slučaj sa ranije donetim merama štaba za vanredne situacije. Da li to znači da je štab za vanredne situacije do sada mimo zakona propisivao radna vremena ovih objekata? Ne vidim potrebu da danas, znači dosta vremena nakon uvođenja vanredne situacije, donosimo ovakvu odluku da štab za vanredne situacije može da odredi radno vreme ugostiteljskih, trgovinskih i drugih objekata, a da je do sada određivo bez ove odluke. Da li to znači da trgovinski i ugostiteljski objekti na teritoriji grada Zaječara mogu da možda i utuže grad na osnovu toga što im je određivo radno vreme mimo zakona? Ja ne znam, ali čim se ova odluka sada donosi, znači da štab za vanredne situacije nije imao prava da im određuje radno vreme. Znači, sastali smo se da bi štab za vanredne situacije mogao da bolje sprovodi mere. Čuli smo od gradonačelnika da su se građani opustili, da ne poštuju mere, da policija ne poštuje mere. A ja onda vas pitam, vaša naredba iz 26.8.2020. godine, znači štaba za vanredne situacije, tačka 4. Zabrana organizovanja svečanosti kao i organizacija sportskih manifestacija sa publikom i drugih zabavnih manifestacija. Što ste radili prošli vikend? 4 manifestacije grad Zaječar organizovao. Šta ste radili prošli vikend? Kršili vašu naredbu. Vi kršili vašu naredbu. I onda se ljutite na građane Zaječara. I onda ste celu novu odluku stavili. A već smo imali odluku da biste promenili 2-3 tačke. Znači, mi menjamo da nije dozvoljeno konzumiranje alkoholnih i bezalkoholnih pića u neposrednoj blizini objekata za promet na malo prehrambenih proizvoda i proizvoda za kućne potrebe. Znači, nije problem što neki lokali, ugostiteljski, izuzetno blisko ovoj vlasti, organizuju svaki drugi dan studentske, srednjoškolske žurke. To nije problem, to vam ne bode oči, ali vam bode oči zašto neko ko nema para da ode u kafić, da popije piće, sedi ispred prodavnice i pije pivo. Zamenica gradonačelnika Zaječara Marina Milić istakla je da su sve odluke koje su donete do sada u skladu sa zakonom i da o tome nema govora. Svi su bili u obavezi da primenjuju sve što je doneo krizni štab kao i gradski štab za vanredne situacije, rekla je Milić i dodala da ukoliko neko od odbornika ustanovi da odluke ipak nisu u skladu sa zakonom, postoji jasno definisana procedura kako se u tom slučaju postupa. Suština ove odluke je u stvari dodavanje da u slučaju kada štab propiše promenu vremena, naši komunalni policajci imaju osnova da izreknu, odnosno da kazne to preduzeće, taj ugostiteljski objekat koji ste malo pre pomenuli da je blizak vlasti ili nije, nebitno, ali za sve ugostiteljske objekte koji rade duže od vremena koje je propisao krizni štab za vanredne situacije. Zašto? Pa zato što su prekršeni sudovi i drugi sudovi tražili temelj u odluci da bi mogli da izreknu kaznu. Znači, nismo imali pravni osnov da takva preduzeća koje svojevoljno rade, mimo radnog vremena propisanog, budu kažnjeni. I to je u stvari suština odluke o hitnosti
zakazivanja ove sednice. Znači, ukoliko nemate kaznenu odredbu kojom će da se sankcioniše neko ponašanje, vi apsolutno imate odluku koja je samo prazno slovo na papiru. Spomenuli ste i takmičenja koje smo mi organizovali po znacima navoda, kršeći neke naše odluke. Ja samo mogu da vam kažem da shodno naredbi ili uredbi, nemojte me držati za reč, nemam je kod sebe sada, Ministarstvo kulture, omladine i sporta su doneli svoje naredbe gde su dozvolili pozorištima, koncertima, organizovanje koncerata, organizovanje bioskopa i sportskih manifestacija i sportskih utakmica uz prisustvo do 500 ljudi. Te njihove naredbe su lex specialis, kako bi pravnici rekli, u odnosu na opštu naredbu zabrane i oni se primenjuju samo za oblasti koje su njime regulisane. Tako da ne vidim da smo mi bilo šta prekršili. Bez obzira na diskusiju po pitanju četvrte i pete tačke dnevnog reda, ove odluke su usvojene većinom glasova. Inače, i 39. sednica Skupštine grada Zaječara održana je u sali Doma kulture u Kotlujevcu u cilju sprečavanja i suzbijanja bolesti COVID-19. Sva lica koja su prisustvovala zasedanju dužna su bila da se pridržavaju preventivnih mera u skladu sa Zakonom o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti.